Evo, izašli ste iz zadruge, ako možeš da nam kažeš, čula sam već, dosadilo ti je verovatno, ponavljamo se svi, ali čisto kratko da nam kažeš kako se sada, kako ti izgleda sve, prvo izašao si, korona je, niste to doživjeli tamo, znači kakva je reakcija, da li se adaptirate na ove okolnosti trenutno? Napolju je katastrofa, iskreno meni je od svega najgore ova situacija napolju. Nekako te ubije te u pojam, nemaš želje ni ništa ni da radiš, fazno samo da gledeš kući, ali pošto mi imamo obaveze, bukvalno nismo stali od kad se završilo, tamo, vamo, pogotovo ona ima te, zove ti saloni, pedikir, manikir, kose, šminkanja, slikanja, ne možeš da veraš, tako da, uglavnom sam ja tu negde uz nju, pošto nije bila nikad u Beogradu, idem s njom tamo vamo da je ne bi, da je pustim samo od pobegio da je... Kakvi su Ivini komentari na Beograd, ili se sviđa? Pa sviđaju se, ali pošto je cijela atmosfera je mrtva u Beogradu, ona još ne može da osjeti u stvari šta je Beograd. Nadam se da će biti tu kada ovo, da ne kažem šta prođe. A vaš odnos trenutno sada, je li bolje bilo unutra ili napolju? Kako se slađa? Napolju, bro, nisam imali jednu svađu, bukvalno ni jednu svađu. Neke ne manje suglasice, presije. Ma ništa, bro, bukvalno ništa. Ja ne znam šta može napolju iskreno sporemeti. Što se tiče tih nekih kao šatog provokacija i ne znam ja šta, ali sve o svemu mnogo bolje odnos nego biti. Hvala mnogo.